Poštovani gledalci, pozdrav iz Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Ovde smo u sedištu, nekoliko tema za razgovor sa doktorom Draganom Kostićem. Bio sam na posljednjem socioekonomskom savetu, gospodine Kostiću, i možda je to lepa priča, uradili ste jednu studiju, pričali tada o tome, možemo da razmišljamo ovako ili onako, ali rat u Ukrajini ili dešavanje u Ukrajini utiču na kompletnu svetsku ekonomiju. Vi ste tada to u efektnoj studiji obrazložili. Nije dobra situacija. Pa kako utiče na ceo svet, tako utiče i na Srbiju, tako utiče i na Pirotski okrug. Suština je da je od dve velike krize 2008. godine, ekonomska kriza, a onda krize COVID-a 2020-2021. Tu se dodao sada i rat na Ukrajini, onda dolazimo do usporenog rasta privrede. 5% je planirala Srbija za ovu godinu, ali sada se prognoze da je otprilike 3,5%, a ako potraja rat možda bude i 0%. Suština cele priče je da je prvo COVID uticao na sve transportne tokove, na globalni lanac snabdevanja, Ukrajina takođe, i onda je to prouzrokovalo ovu krizu, prouzrokovalo inflaciju, a i normalno prvo povećanje cena, pa onda inflaciju. To smo svi svesni da su mnogi proizvodi, ali to je tako i u celom svetu, poskupili od 70-40%, zavisno koji je artikal. I videli smo da Vlada Republike Srbije se bori protiv toga različitim zabranama poskupljenja, pokušavajući da rade kao što i ostale vlade rade u svetu. Situacija kod nas u Pirotskom okrugu, pa uvek volim da kažem da je bolja nego što se misli da je na jugu Srbije. Mi smo po proseku plata u Pirotu u sredini, znači na neki način Pirot, dok su Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad ispod proseka. Naravno, visoko iznad proseka je Beogradski region, tako da smo, eto, mi kad gledamo samo Pirot, u sredini toga. Šta je naročito utiče na Srbiju? Utiče kod rata u Ukrajini, utiče povećanje cena sirovina teških metala ili metala koji se upotrebljavaju, strateških metala koji se upotrebljavaju za industrije koje se nalaze već u Srbiji. To utiče na to. Videli smo da u jednom trenutku i kod naših najvećeg izvoznika iz Pirota je bilo došlo do malog zastoja, ali normalno oni su to uspeli da reše kao deo jedne multinacionalne kompanije. U isto vreme, lanac snabdevanja je dugoročna stvar na koju treba odgovoriti verovatno lokalnim logističkim centrima. To je ono što već godinama pričamo. To je ono što će verovatno sada, uz usporenu globalizaciju, doći do razvoja regionalizacije. Znači, globalizacija je daleko od toga da ona ne postoji, ali njenu više nije takav zamah kakav je bio ranije. Sada sve kompanije pokušavaju da razmišljaju regionalno, da razmišljaju o svojim dobavljačima regionalno, a to može biti dobra vest za male i srednje preduzeća koja bi mogla da se razvijaju zbog toga što bi velike kompanije trebalo da prvo traže od domaćih snabdevača, a drugo da prave logističke centre gde bi smanjili efekte snabdevanja koje iz prekomorskih zemalja i naročito iz Azije ima problema, a to je zbog COVID-a, zatvaranja luka, sada i rata i tako. To je otprilike sada jedno kratko, ovako rekao sam, jedan kratak presek kroz stanje ekonomije. U svakom slučaju, svi smo svesni kada odemo u prodavnicu, vidimo da je došlo do poskupljenja i da tu postoje problemi. Pirot ima Tigartare, slobodnu zonu, i sami kažete, sada velika šansa za ta mala, srednja, možda i mikropreduzeća da pronađu negde svoje mesto u ovim trenucima krize. Pa da, upravo je to i ono što je i obaveza ovih velikih kompanija, da razvijaju svoje dobavljače i male i srednje preduzeće, da im daju na neki način mogućnosti da oni olakšaju snabdevanje, a i oni bi se tom prilikom razvijali. To je ono što u svakoj, neko je rekao, u svakoj krizi za nekog to postaje šansa. Jasno. Pamtim ono
formiranje ugovorne okružne privredne komore, mislim da je bilo u Nišavskoj dolini, gde ste sada, vi ste verovali u taj koncept i čini mi se da, da su i drugi shvatili i brojne aktivnosti, koliko ste odmakli od onog početka? Pa evo, peta godina je, mi smo održivi u poslovanju, to je za mene najvažnije, s obzirom da sve kompanije koje su naše članice nama plaćaju dobrovoljnu članarinu, a po zakonu o komorskom sistemu plaćaju Komori Srbije obaveznu članarinu. Tako da održivost je za nas od najvećeg značaja, normalno nisu prihodi kakvi su bili ranije, ali smo mi zato odgovorili smanjenjem troškova, što je i najnormalnije. Mene raduje što se povećava broj članova, znači u kontaktima sa ljudima kada vide otprilike kakav je naš stav, kakav nam je poslovna politika i pogled na komorski sistem, dosta novih članica i ne to samo iz Pirota, nego počinju da nam se javljaju članice šire, čak iz Beograda i tako. Znači, svi naši kontakti kroz neko vreme postanu i naše članice. Mislim da eto, peta je godina, kažem, vidjet ćemo ove godine, planiramo da radimo i sve ono što smo radili svih ovih godina, normalno zbog COVID-a imali smo ograničen pristup direktnim kontaktima, ali to ćemo vjerojatno sad u sledećem periodu i da popravimo. Pominjete taj COVID i kad je bio COVID, seminari, webinari, stručni skupovi, umeli ste da se snađete, sada je sezona godišnjih odmora, ali eto, za kraj ovog razgovora, koji su neki planovi, hoće li biti takvih aktivnosti? Pa evo, tradicionalno pravit ćemo šestu naučnu konferenciju, već smo uputili poziv svim onima koji bi potencijalno mogli da daju radove. To je međunarodna konferencija i eto, prošle godine je bilo zaista puno radova, pretprošle maksimum. Kao i uvek, tema je regionalni razvoj i prekogranična saradnja i svi naučni radnici, profesori, autori imaju šta da kažu o toj temi i to je dosta važno. Mi se trudimo da na kraju tog naučnog skupa napravimo kratak izvod i da stavimo na sajt komore i sajt naučne konferencije, tako da oni koji nemaju baš uvid i nemaju vremena pročitati sve radove, vide iz koje oblasti su naučnici videli mogućnost regionalnog razvoja u Pirotu. A u svakom slučaju, nadam se da će neko od biznismena pronaći neku ideju tu i iskoristiti i pretočiti u realnost. Kad se planira taj naučni skup? Pa mi ovih to u decembru održavamo, sad ćemo možda malo ranije u odnosu na to da bismo mogli da u istoj godini i objavimo zbornik kako bi naučni radnici mogli da dobiju određene poene ove koje su njima potrebne za njihov rad. Tako da početkom decembra će to da bude, ali već smo mi krenuli u pripremu te organizacije. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Hvala vam.